ima puno mladih sportista, ali je malo sportista u gradu koji učestvuju na nekim međunarodnim prvenstvima. I lepa je sugestija bila da, dakle, primimo i trenere i sportiste i da porazgovaramo o stanju sporta u Pirotu. S obzirom da je naše opredeljenje da razvijemo sport, pre svega masovni sport, pre svega sport kojim će se baviti mladi, ali naravno da iz tog nastojanja masovnosti proizilazi kvalitet i taj kvalitet posebno nameravamo da vrednujemo. Meni je drago što imamo dobru komunikaciju sa svim sportskim klubovima, sa svim sportskim trenerima i često njihove predloge realizujemo, prihvatamo, naravno procenjujemo koliko smo finansijski sposobni za te predloge, a još mi je draže što mogu da kažem da sportisti iz Pirota koji učestvuju na međunarodnim prvenstvima i koji stasavaju da na neki način generacijski odlaze iz Pirota sa obzirom da idu na fakultete, ostali su u pirotskim sportskim klubovima. To se retko dešavalo u prošlosti. Neko ko dođe do fakulteta, nastavi da ili studira ili se bavi sportom za neke druge klubove, retko se to dešavalo da ostanu u Pirotu. Nadam se da ćemo svi doći do zaključka da što se tiče infrastrukture, Pirot ima čime da se pohvali. Dakle, više nema sportskog objekta koji Pirotu nedostaje. Čak smo napravili i streljanu. Doduše, još nije puštena u rad, čekamo neke formalnosti oko skloništa Srbije da preuzmemo to sklonište koje će u budućnosti biti namenjeno streljačkom klubu. Ja se nadam da će to ubrzo biti završeno. Takođe, nadam se da će ubrzo biti završeni zatvoreni plivački bazen, tu imamo problema sa izvođačem radova, kao što obično biva kada krene to neki projekat, ali ja mislim da će se to rešiti. I dalja namera nam je da radimo oko fudbalskog stadiona teren sa veštačkom travom i ono što nedostaje možda atletičarima, to je atletska staza. To su naše ideje, šta treba raditi u budućnosti, da bi se infrastruktura zaokružila na najbolji mogući način i da još više razvijamo i masovnost i kvalitet. Ono što ja od vas očekujem da mi sugerišete šta još možemo da uradimo, šta to muči sportske klubove, da vidimo šta možemo mi da pomognemo. Mi ćemo i ove godine raspisati, odnosno raspisan je već konkurs za sportske stipendije i namera nam je da, dakle, učesnike međunarodnih takmičenja i naročito osvajače medalje stavimo u posebnu grupu gde će dobijati stipendije više nego ranije, dakle 15 i 10.000 dinara će biti mesečne stipendije, što mislim da za razvoj mladih sportista nije malo, pogotovo ako imamo u vidu kakvi su kućni budžeti, ali nije ni mnogo, imajući u vidu koliko se ta deca trude, treniraju, odvajaju od svog slobodnog vremena, od svog mladalačkog života.